Це ще Дар'я мала договозі. Чисто мала да попробуємо. Ovaj serijal će meni promeniti život. Zbog njega ću biti mudriji, lepši i sretniji. Od ovog serijala Goca će porasti, a ja smršati. Ja nisam smršao, Goca nije porasla, ali život nam se stvarno promenio. Želi smo da se okrenemo ovako bukvalno ceo krug, da se vratimo godinu dana nazad, da vidimo šta se sve desilo. Piče, počeo s time što sam memo rozu kosu, išao sam na sastanak u Erste banku. Kad neko vidi kao, vidite ovo ljudi, poslovni čovjek. Ups, ne, youtuber. Oh my god, ovdje kad vidi s tom kosom, brate, znači... Ne znam, brate, mili, kako će da ih ubijeti, znači ne znam. Dogovorili smo se i pokrenuli smo jedan mojih omiljenih serijala, jer ste znali, taj serijal je bio o finansijskoj edukaciji. Ja sam znao da će taj serijal pomoći vama, isto koliko će pomoći i nama. Zašto svemu ovome pričamo? Zato što sada upravo traje globalna nedelja novca od 22. do 28. marta. Stavit ćemo link da vidite kampanju koja vam zvuči zanimljivo. Da, i dosta ljudi učestvuju u toj kampanji, mi smo poželjeli da budemo deo svega toga, da imamo neku svoju aktivnost, odnosno svoj video i da vam pokažemo kako smo se mi to snašli u poslednjih godinu dana. Vratimo se godinu dana nazad, znači pre nego što smo hlada kupili, život nije bio toliko jednostavan, mi smo bili dosta smotani što se tiče finansijskih odluka, krpili smo kraj sa krajem, nismo imali pojma ni koliko imamo para, ni koliko je zarađeno, ni koliko nam je ostalo, samo smo bili u fazonu, plati račune, kupiš da jedeš i to je to. Radili smo dva posla oboje. Znači ja sam radio u agenciji, Goca se radila freelance i oboje smo pokušali da budemo youtuberi. Plaćali smo stan, račune, hranu. A sad smo došli do toga da stvarno živimo lepo. Eto imamo dva psa, živimo u lepom stanu. Možemo da se fokusiramo da radimo stvari koje stvarno volimo. Ne moramo da radimo dva posla, radimo samo jedan. Uspeli smo da iznenadimo ljude oko nas koje obožavamo i volimo sa predivnim poklonima. Reci da ti se sviđa. Wow. Wow. A najsmješnije što smo pre godinu dana rekli ovo. Uglavnom ako hoćemo da imamo neki plan da nešto uspemo u životu, tipa kupimo džipa, da im imamo svog džipa, moramo da imamo neki plan. A sada aktivno gledamo oglase koje znači sad već aktivno kupujemo auto taj. Da, odlučujemo već. Samo je pitanje vremena kada ćemo naći taj džip koji nam odgovara. To je jedino što je ostalo. A sa tim novim džipom želim da pokrenemo jedan nevjerovatan serijal na ovom kanalu. Ali pre toga, hajde se vratimo unazad godinu dana da vidimo šta smo sve naučili. Prvo je bilo organizovanje budžeta. Shvatili smo da sa pravim planom trošenja i čuvanja novca ti možda vidiš napredak u svojim ciljevima. Aj, ovo je zgužano sam bavicu. Šta sad? Ok, ja imam 50.000. Piši mene. Ti imaš 50.000. Što već oduzimaš pare? Tek smo ih dobili, već oduzimaš pare. Pa tu moram platiti stan, šta ću gazdarica reći? Kao što spomenuo, prethodno nismo ni znali koliko smo imali para, niti koliko trošimo. I tako smo krpili kraj sa krajem, a naši ciljevi se nisu ostvarivali. Sljedeća lekcija, možda čak i najbitnija, je štednja. Ovo je vama bila omiljena epizoda iz cijelog serijala. Tu smo bili zadali sebi izazov da živimo 200 dinara dnevno. Sad imam neki plan, u životu nisam radio. Razbit ću jaje direktno u pirnić. Sve ne imam šta drugo da jedem, moram. Znam, ovo izgleda malo tužno, ali ljudi, ja sam toliko spreman i sretan, znači, Nije nam bilo lako, ali je bilo veoma korisno. Tu smo shvatili koliko mi nepotrebno trošimo para na ishranu, da ti kod kuće možeš jesti i jeftinije i zdravije, tačno znaš jer ti sam praviš hranu i na sve to dosta i zabavno. Posebno zašto dalje neku, onda samo ja. A priča tu nije stala, sve te principe smo primijenili na ostatak života, jer ti ako malo ostaviš svaki dan, na kraj se to nagomila i na kraj godine ti imaš ozbiljnu ušteđevinu. Veoma bitna lekcija je bila lekcija bezbednosti. Tu smo mnogo naučili od toga kako se bezbedno barata gotovinom. Ako želite da vam gotovina bude bezbedna, nemojte koristiti. Znači ovo, neću koristiti više gotovinu. Do prevara na internetu i kako da se zaštitimo od toga. Dragi pobedniče, čestitamo vam na osvojenom prvom mestu u online lutriji. Znači, ovo je jedan... Ovo je pisao neko ko nema pojma ništa o internetu. A još više sam šokiran što je statak teksta u Comic Sansu. Naučili smo da koristimo tehnologiju u finansijama, što meni prvenstveno puno znači, ne moram da čekam u pošti, u banci itd. Sad samo koristim e-banking i to mi je, pa mogu reći, promijenilo život jer sedim kući, ustanem uvjetru u pijami, pijem kafu i plaćam račune. Šta može biti bitnije od gejmovanja? Plaćanje računa. Idi tamo. Dođeš struje zbog igrica. Idi tamo u poštu i plaća računa. Preko kompu plaćam.
To je laž, ceo život se plaća u pošti. To se zove e-banking, to trebamo da naučiš nešto. Kako se koriste kartice i kako se bezbedno plaća. Da li sam ja jedina osoba koja izgleda kao da ima debelo novčanik, a u stvari u novčaniku samo stoje kartice? Aj, joj, gledaš, ti imaš i više od mene, brad. Od svih tih kartica, koja ti je omiljena? Ova. Što? Što plaćam s njom sa žiju. To je platna, a? I kako organizovati lične financije sa principima u koje možda primjeniš na život u srednjoj školi pa sve do kasnijih godina. I na kraju, finansijska sloboda. Kad postaneš finansijski slobodan, nećeš donositi sve svoje odluke na osnovu para, nećeš raditi neki posao samo zato što je dobra plata, moćeš da kupiš zdraviju hranu iako je možda ona skuplja. Koliko je ovo para? Koliko si to platio? Kaže mi vrniš onih 1000 dinara. Ovo je 300 dinara, vraćaj se! Tu smo shvatili da sreća nije para puna vreća, da para ne rešava sve probleme u životu, ali kad nemaš para, nekako svi problemi ti se vrte oko toga. Sa vama smo podelili našu priču, kako smo mi postali finansijski slobodni i kako možete i vi to da učinite. Na kraju na... Hvala, ajde, napisi. Dosta, beži. Samo sekund, sad ću vam reći koja je najveća lekcija, samo da se hlad napije. I na kraju najveća lekcija jeste strpljenje. Sada kada biste otišli na sajt rseznale.rs, tu biste našli bezbroj dobrih savjeta i lekcija. Ali trebate da budete realni. Sada date na sajt i da pročitate sve to, nemoguće da to sve upijete odjednom. Mi smo tako podijelili prošlu godinu i onda smo se svakog meseca fokusirali na određene navike. Prvi mjesec smo se fokusirali na to da zapisujemo gde trošimo novac, a već sljedeći smo gledali gde možemo da uštedimo. Ove navike smo gradili sa strpljenjem i daleko smo dogurali. Život nam se stvarno promijenio i želimo se zahvalimo vama što ste pratili ceo serijal i što nas pratite cijele godine. I naravno jeste banci koja nam dala odlične savjete i podijelila to sa svima nama. E sad možemo pričati o tom serijalu. Znači s tim kolima, pomenite, želimo da uzmemo džipa, da obiđemo prvo cijelu Srbiju, pa Balkan, pa svuda ćemo ići. Snimat ćemo vam turističke epizode. Znači, spremite se, taj serijal će biti ludnica, u njemu razmišljamo već godinu dana. Ja sam tako happy. Ajmo. Da smo sve preživjeli s ovim autom, on nažalost ima svoje ograničenja, moram da ga zamenimo, znači ako želimo da uradimo... I nije džip. Nije džip, ako želimo da uradimo stvari koje imamo u planu, ne možemo da uradimo s ovim autom. Duo vetara je unutra ćemo. Vi ne znate ljudi koliko mi dugo razmišljamo o ovome, mi bukvalno mi, imamo... Znači, mi kad smo snimali prvu epizodu za Jer ste znali, smo rekli da ćemo kupiti džipa. Tipa kupimo džipa, da im imamo svog džipa. Još tada, znači ja nemam da verujem. To je to, vi niste svesni, mi kad kupimo tog džipa, mi imamo playlistu na telefonu, ja pravim playlistu, ne stavim kod tebe na telefonu, playlistu muzike koja ćemo slušati kad budemo vozili. Če, ovo je ozbiljan plan i stvarno smo bili strpljivi. I ćemo u Crnu Goru, to će biti prvo putovanje. Stvarno smo ovo dugo planirali, štedjeli smo, štekali, sad samo moramo naći džip koji nam odgovara, nećemo da žurimo. Znači on, jer... zajedno smo štedjeli. Znači, nećemo da žurimo sa kupovinom, ćemo da nađemo baš koji nam odgovara. Kad njega uzmemo, želimo još da uložimo u njega dodatno, tako da... I da ga vozimo do milion kilometara. E da, to će biti jedan od ciljeva, taj auto doguramo do milion kilometara. Još malo pa stižemo. Stižemo pa da vidimo. Ovdje ovaj je 4x4. Ljudi, stigli smo na autoplac, šta ima auto puno. Brdo, mi ja ćemo samo... Dobar dan, gospodine, da li to vozite Land Cruiser? Dobar dan, gospodine. Što ti ćeš prodati? Nije prodati. Nije prodati. O, ovo je frižider. Ovo mi igračke, da. Nice cute. Dobar dan, gospodine. Normalno? Ne, automatski. Solidno je račun, a? Solidno je račun, čak mi se više sviđa crna koža, brate. Prekodno smo sve gledali da je bila koža i sad jedan, a dobra i crna. Da li, a volan je pa svučan, vidi? Dakle si ključe. Odmah, vozi kući. Gled kako ja se lazim. Pogledamo izu. Nice. Jel vidi iza gepak? Aha, nema sedišta na gepaku. Sad će Dario malo da ga vozi. Čisto malo da probamo. Toliko je dobar. Toliko smo blizu, brate, ti sve smo mi blizu ćemo to biti pa naš znam, auto. Pa znam, brate. Toliko smo blizu. Hvala, jer ste banka, znači sačuvao sam para, sad ćemo nekako kupiti. Znači, brate. Ali eto, najsmješniji deo što, eto, mi nismo ni znali da smo mi u prvoj epizodi spominjali da hoćem kupiti. Da, tipa. Da. I sad smo došli do toga. O, to je znak, brate.
Moramo samo da dovedemo majstora da provari auto i još malo da razgledamo, pošto ovo je tek drugi auto koji smo pogledali. Drugi koji smo gledali, ima i stvarno puno i svi su slične cene, svi su slično godište da, prešli. Da. I hoćemo onda da pogledamo sve i da se odlučimo, ovaj. Baš dobar osjećaj, da? Da.